Dobrodošli u moj prvi video na mom kanalu. Od danas pa nadalje imat ćete priliku da gledate sve videe na YouTube-u. Želim vam uspeh, moj idol je bio Muđa i želim da se zahvalim njemu zbog toga što sam počeo da snimam na YouTube-u. Puno vam hvala, barem ćete da imate video dva put nedeljno ili svaki dan, kako moram da spomenemo mog komšiju Sašu koji je ovo istavio.